Gost jutarnjeg programa televizije Kruševac na dan bez automobila u okviru Evropske nedelje mobilnosti bila je gradonačelnica Jasmina Palurović. Pokazavši ličnim primjerom, pešačenjem, biciklom i korišćenjem javnog prevoza, upućena je poruka sugrađanima da koriste zdrave stilove kretanja kako bi se smanjila emisija štetnih gasova u vazduhu. Ipak glavna tema njenog gostovanja su aktuelni radovi na izgradnji infrastrukture i u selima, ali i u gradskom jezgru. Aktuelni su uglavnom asfaltiranje, aktuelni su sređivanje domova, aktuelno je sređivanje škola, to negde ide onako sve paralelno, aktuelna su izgradnja dva mosta, tako da sve ulice koje u gradu radimo, to je postalo praksa, i Bivoljska i Koče Kapetana, radimo prvo sređivanje infrastrukture, pa potom asfaltiranje, jer infrastruktura je izuzetno stara u nekim ulicama, konkretno stanovnici Bivoljske ulice imali su jako problema sa snabdevanjem vode i sada smo na taj način rešili te njihove probleme, zamenili smo vodovodne cevi i potrebno je ulicu vratiti u prvobitno stanje, tako da ima radova na celokupnoj teritoriji grada Kruševca, od Lazarevca do Ćelija i do ostalih. Spojili smo Župski put sa Bruskim putem preko Meševa. Uglavnom radimo najviše i to negde treba stalno potencirati, ja to stalno pričam, u dogovoru sa mesnim zajednicama, jer svaka mesna zajednica ima neke svoje prioritete koji su različiti. Negde je potrebna voda, radi se magistralni cevovod prema Zdravinju, ti ljudi nisu imali veoma dugo zdravu pijaću vodu, preključit ćemo ih do kraja godine na sistem jezera Ćelije i negde je potreban asfalt, negde je potrebno srediti dom kao u Gaglovu, recimo u Kobilju radimo drugu fazu, u Majdevu. Situacija u Rasinskom okrugu kada je u pitanju COVID-19 se komplikuje. Gradonačelnica je iskoristila priliku da apeluje na građane i da se vakcinišu i da se pridržavaju mera. Broj obolelih se povećava, broj pregleda se u COVID ambulanti povećava i to nam negde pokazuje da treba da, eto, se trudimo da maksimalno poštujemo sve mere koje propisuje struka i koje se daju kao preporuka za sprečavanje obolevanja od COVID-a. Tu je i vakcinacija koja se svakog dana može uraditi u dijagnostičkom centru. Ima svih vakcina na raspolaganju. Potrebno je da uradimo sve ono što je propisano da bismo se zaštitili i što lakše prošli ukoliko se i zarazimo virusom.